Majo, hajde na doručak. Stigao iz sela pravi domaći kajmak. Za nekoga ova rečenica ne znači apsolutno ništa. Osim ako, kao i ja, ne volite, tačnije, gadi vam se i sama pomisao na ovaj mlečni proizvod. Odbijam doručak i kažem da ja to ne jedem. Na pitanje zašto kad na svetu ne postoji bolje napravljen kajmak, odgovaram da od obdaništa kada me učiteljica naterala da ga jedem, moj animozitet prema ovoj mnogima omiljenoj hrani se godinama samo povećavao. Čuli ste moju priču, a sasvim sam sigurna da je svako od vas koji ovo slušate imao svoju traumu sa hranom koja datira još od malih nogu. O ovoj temi porazgovarali smo sa nutricionistom koja nam je rekla da, kao i sve ostalo, tako i odabir hrane zavisi od iskustva u najranijem dobu života. Ono što moramo da napomenemo, a to je da osnovni principi pravilne ishrane prvo se stiču u svojoj porodici. Znači u svom okruženju gdje živi, gdje boravi vreme i ne možete vi svom djetetu plasirati neke osnovne navike u ishrani ako se vi tih navika ne pridržavate. Ono što težimo, a to je da slatkiše zamenimo sa korpom koja prepuna voća i jabuka i pomoranđe i banana, sve ono što nam je potrebno u toku dana, jer dijete naravno da će da posegne za slatkišima koji su kupljeni i stavljeni u fioku u kuhinju, a kad već vidi bananu ili pomoranđu, naravno da će da uzme i da oljušti ili će već neko od ukućana oljuštiti i dati svom detetu da pojede. Znači od same negde tih prvih dana, da kažem, po rođenju i kasnije, kad dete sedi za stolom, drži svoj pribor, kašiku, pije iz čaše, treba voditi jako mnogo računa o navikama u ishrani, jer verujte mi, kasnije to su sigurno njegove karakteristike koje karakterišu njegov ceo život. Ali ono što je veoma karakteristično sa psihološke strane gledanja, uvek to deca pamte i uvek vezuju neke događaje sa određenom namirnicom i uvek vezuju zašto tu namirnicu ne vole da jedu. Jako je bitno da ne pasiramo deci hranu. Negde u periodu od 2 godine dete sasvim normalno može da žvaće čvrstu hranu, presnu, šargarepu, jabuku, papriku, svežu, paradajz i nema potrebe za pasiranje hrane, jer ništa ga vi manje ne volite u tom periodu, nego mu samo dajete mogućnost da jednostavno žvaće svoju hranu, da ima bolji razvoj bilice i da kasnije nema problema, znači uopšte u ishrani, u smislu ja to ne mogu da pojedem, nije mi ispasirano. To, verujte mi, to je veliki problem i to su neke greške koje se potkradaju u periodu detinjstva gde prosto roditelji ne primećuju. Znači, nema da se jede uporedo sa detetom. Detetu se stavlja onoliko količinski hrane koliko je potrebno za njegov organizam. Ne može jedno dete u periodu od 3-4 godine istu količinu da pojede hrane kao što su roditelji u periodu od 30 godina, 40 i baka i deka. I jedino možemo uspeti jednostavno na toj racionalnoj ishrani tako što će svi biti u smislu složeni stava u svojoj porodici. Znači, ako je stav da dete ima određene namirnice na svom stolu da pojede, ne mogu baka i deka menjati taj stav, pa u smislu mnogo ga volim, nek pojede i još jednu količinu hrane, nek pojede i još jedan kolač, jer prosto to i vodi u prvi stepen gojaznosti. Snežanu Marinković smo pitali koje greške roditelji najčešće prave kada je reč o ishrani dece. I u praksi jednostavno ljudi mnogo mogu da utiču na ponašanje svog deteta. Ako vi svom detetu kupujete lize prilikom šetnji i kupujete čips da jede kako bi u šetnji ćutalo, naravno, išlo i konzumirao svoj obrok, pa naravno da će sljedeći put opet tražiti tu istu vrstu namirnica da pojede. Dok vidite decu koja sednu da popiju piće i traži isključivo negazirano piće. To je znači ta velika razlika šta su naučili i šta su stekli. Ali ono što je jako bitno, to je da nutritivna vrednost
tih obroka i zapravo nutritivna vrednost nezdravih obroka jeste ono o čemu mi treba da razmišljamo kao starije ličnosti, šta smo u toku dana svom djetetu ponudili. Dakle, moguće je zavoleti ono što je nekada za nas bilo, što bi deca rekla, bljak. Samo treba vremena i volje, jer mnoge namirnice koje ne jedemo po zdravlje su nam od izuzetnog značaja. Ja još uvek nisam uspela da zavolim kajmak, ali obećavam da ću pokušati.